Ajde, majki. Aj, majki. Majki. Bravo, Bitanko moja. Bravo, malji. Vidi, prekliralo ga krilo. Bravo, majki. Pusti. Bravo. Mita, Inge. Ne vidi se nekako je u ladu. Aha. Ne znam zašto nije dobar ugao. Ajde da stanem na sunce. Ajde stani na sunce. Sad bolje. Sad se vidi. Mita, Inge. To je otprilike 2,5 meseca.